Zdravo, cule. Fra. Zvao si me da me vidiš nešto, jel? A nešto sam razmišljala. A? Šta? Pa, zanima me, kad mene, na primjer, ne bi bilo više. Ne bi se ti opet oženio? Kad tebe ne bi bilo, onda... Ma jo, kakve, ne dolazi u obziru. To ne dolazi u životu. Jer ne bi se oženio nikad. Nikad. Ni sa ženom, ni s muškarcom. A šta, nije ti lepo u braku? A, u braku lepo mi je. Ako je u zivom braku, znaš. Pa onda bi se oženio ipak. Pa dobro, ako ti kažeš da bi se oženio, onda nekad tako bude, oženio bi se eto. Sa nekom drugom ženskom. Možda grudi, petica. Visoka crnka. No, nije bitno, i? A kaži mi, je li bi ona spavala ovaj, u našem krevetu? Pa mislim bez vede, verovatno bi spavali u krevetu, ne bi valjda spavali na podu. I tako u neke fotelje i to, znaš. Ali bi ti okačio njene slike umjesto mojih? Pa znaš da više bi možda turio neko po Melu Anderson, ali pa mislim po svojim zivim s tebe okasio bi njene, verovatno, slike. Čije bi stavio slike. I vozila bi moja kola, jel? Moja oko, ona nema polozena, ona ne može da vozi. Da, pa ne moće ko, ne moje bre, tati, ja, a, o, a.